život ne sme da stane. Mašta se dešava u svetu. Ne razumeš. Ako insistiraš, napravit ćemo malo intimno venčanje za stotinak ljudi. U stvari da. Moguće li bi meni kao rođenoj Šveđanki zamerili da usred Amerike u ovom trenutku pravim veliko glamurozno venčanje. Ali ne vidim nikakav razlog da se ti i ja stidimo naše ljubavi. Greta, morat ćemo da odmah. Ne vidim nikakav razlog da ti i ja skrivamo našu ljubav. Greta, morat ćemo da odložimo venčanje. Zašto? Danas sam se prijavio u dobrovoljce. Šališ? Bio sam sa Richardom i Johnom, ali ne u klubu. I oni su se prijavili. Obećao si mi da nećeš. Nisam ti ništa obećao. Rekao si mi da si protiv toga da idem u rat, ali ja ti ništa nisam obećao. Rekao sam da ću razmisliti i razmislio sam. I bez razgovora sa mnom. Stao sam da bi bila protiv, zato sam izbjegao razgovor. Oprosti. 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 To veruje me, odrasle, odgovorne osobe ti si. Bez da prosti, ja sam pristala da se udamo za tebe. To znači da ćemo sve odluke donositi zajedno. Kada smo o tome razgovarali, nije bilo rata. Napadnuta je zemlja u kojoj želimo da živimo i podićemo svoju decu. Moja dužnost i odgovornost je da branimo ovu zemlju, ovu slobodu do koje nam je stalo. Ne dam ti da me ostaviš. Nemam namjeru. Ako me stvarno voliš, pričekat će da se vratim kao što milioni žena u Americi čekaju svoje muže. Ja ne mogu da živim bez tebe. Poznaj najstajnije ljude u Vašingtonu. Telefonirat ću, molit ću da potište ono što si danas uradio. Ne, to ne želim. Ti mene ne voliš onoliko koliko ja volim tebe. Molim, ne optužuj me na tako strašan način. I ne traži da verimo ko koga više voli. Volimo se neizmjerno. Molim te, pomozi mi da ovaj privremeni rastanak podesim sa manje vola. Ili ja, ili rat. Odluči sada. Ne igraš se sam. Ja ne mogu da povučem svoju odluku, čak i da hoću. Možeš, ako ti je istinski stalo do mene. Molim te, ne radi mi to. Odluči sada. Ne igraj se sa mnom. Kada nikog nisam volao kao tebe, ali ja sam dao svoju reč, da ću obući uniformu i poći u borbu. Moja dužnost i odgovornost je da branim ovu zemlju. Nastavite slovo, neću. Ne volim da pevam pred drugima. Tako ste. Neobično.
Kako ste spavali? Bolje nego inače. Sa Davidom sam se dogovorila da dođe za pola sata. Mislila sam da danas ponovo odigrate ono od juče. Ako nemate ništa protiv. Nemam. Naprotiv. I predlažem da Robert danas ne bude sa nama. Da danas gledam samo ja. Slažem se. Juče mi je bio potreban. Danas se ne bojim. Linda. Hoću da vam kažem da zaista cenim sve što činite za mene. Vi se zaista razlikujete od svih psihijatara koje sam upoznala. Čoveku ulivate poverenje, vraćate nadu. Drago mi je da se tako osjećate. Cilj svega ovoga jeste da vi ostvarite distancu i da sve to stavite u fioku koju mi nazivamo prošlost. Da sve to više ne može da vas uznemiri. Jutro sam osvestila još nešto. Za mene važno. Šta to? Ne samo da sam se juče susrela sa svojim prošlim životom, nego sam glumila posle dugih 15 godina. I to mi je prijelo. To je dobro. Koliko vam je trebalo da prevaziđete smrt vaše ljubavi? 2 godine. Napustila sam studije i otišla sam kod strica najmanje. Bila sam pošteđena radoznalih pitanja. I tako, malo pomalo uz prirodu i životinje, ja sam se vratila normalnom životu. Da li sada mislite na njega? Pomislim, naravno. Ali to više ne može da me iznemiri. Zborala se. Dobila je grip. O. Rekla mi je da dođem i da vam kažem da neće dolaziti neko vreme. Pomislio sam da je bolje da dođem i da vam kažem to lično nego da vam telefoniram. Naravno. Izvolite, sedite. Kada sam vas prvi put ugledala, imala sam utisak da je bil predamnom. Veoma ličite. To mi isto rekao i Robert. Drago mi je da vam se sviđam. Mislim da vam se sviđa kako glumim. Srećan sam što vas nisam razočarao. Niste. Naprotiv. Kad mi je Linda ovo predložila, pomislio sam, pa to je isto kao igrati u pravoj pozorišnoj predstavi.
Za vas je to igra? Oprostite. Pogrešno sam se izrazio. Ne, ne. U stvari, dobro je što ste na taj način sa lakoćom pristupili svemu ovome. Verovatno zbog toga ste tako uverljivi. To što nema Linde, ne bi trebalo da bude razlog da preskočimo današnju igru. Mislite da smemo sami? Sumnjate li u sebe ili u mene? Ne sumnjam ni u koga. Iskreno, i meni bi bilo žao da preskočimo. Isto razmišljamo, isto osjećamo. Sve češće pomišljam da je vaša priča mogla i drugačije da se završi. Da je on bio malo popustljiviji, sve bi moglo da bude drugačije. Priznaću, sinoć sam napisao drugačiju verziju kraja. Voleo bih da je pročitate i da to zajedno odigramo. Mislim da se Lindi to ne bi dopalo. Ne moramo da je kažem. Učinite to za sebe. Da vidimo kako biste se osjećali da je sve bilo drugačije. Dobro. Da krenemo od početka ili da odigramo samo kraj. Počnemo od rečenice, ja ne mogu da promenim svoju odluku čak i da hoću. Dobro. Ja ne mogu da promenim svoju odluku čak i da hoću. Možeš. Ako ti je istinski stalo do mene. Molim te, ne radi mi to. Ili rat, ili ja. Odluči sada. Ne igraj se sa mnom. Da li bi me stvarno ostavila da odem u rat? Da. Ostaću s tobom. Treba ti vremena. Ne smeš prenagniti ni s jednom odlukom da ti kasnije ne bude žao. Žao mi je što ranije nisam izašla iz ovog začaranog kruga. Mislila sam da ćeš biti srećan. Kad ti kažem da ponovo živim, da mi je dobro. Srećan sam. Srećan. Samo to je tako naglo. Tvoja doktorka na bolovanju, on je ipak bio njen mladić, usto mlađi od tebe 20 godina. Meni njegove godine ne smetaju. Njemu moje godine ne smetaju, mi se volim. Zaista se volim. Volio bih da što pre popričaš s doktorkom, da čujemo mišljenje psihijatra. Ili ti zaista misliš da ona i dalje može da bude moj psihijatar? Pa, on je bio njen, sada voli mene. I da li je meni psihijatar
uopšte potrebno. Greta, molim te, bez obzira na promenjene okolnosti, ne smeš da prekineš seanse sa Lindom. Nisam ih ja prekinula. Ona se jednostavno razbole. Telefonirala juče da će doći sutra ili preko sutra. Molim te da nikakve krupne odluke ne praviš bez razgovora sa Lindom. Dobro, preklinjem te, preklinjem. Dobro, mogu da porazgovaram sa njom. Ali to me neće sprečiti da živim onako kako želim. Odlučila sam. Biću producent jednog filma. Dave je napisao ružanstven scenarij još pre godinu dana. Dej? To će biti ogroman uspeh. Da li? Film je veliki rizik. Bez velike zvezde nemoguće je vratiti uloženi novac. I ko bi glumio u tom filmu? Jedna velika zvezda koju godinama uveravaš da treba da se vrati u film. Ne misliš, valjda? Mislim. I David će glumiti sam. Da, to je, Greta, to je sve lepo čuti. Ali ja se ne bih zaletao pre nego što popričao s nekim ozbiljnim producentom i rediteljem. Ti sada nemaš prava na grešku. Misliš da se...